Dobrodošli u moj kutak za zabavu. Ja sam Brkić Nađa, a ovo je moj YouTube kanal. I ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video. Danas imamo na vaš zahtev pauza challenge. Vi već znate pravila ove igre, a tata, da li ti znaš? Otprilike znam, ali bilo bi lepo kad bi ti to sad malo bolje objasnio. Ok, pošto ovu igru igramo ti i ja, dobro, pravila su sljedeća. Da čujem. Kod koga bude bio ovaj daljinski, dobro, moći će ceo dan u bilo kojem momentu da pauzira ovog drugog. Dobro. Što ti misliš, koga će biti daljinski? Kod mene, naravno. Ne, tata, vrati mi daljinski, daj mi daljinski, tata. Hoću da probam da li radi. Daj mi, tata. Ne, pauza. Drugari, mislila da ja ne znam pravila ove igre. Naravno da znam, zato je daljinski kod mene. Počnimo ovu igru. Otpauziraj se! Tata, pa nije fair! Tata, stani! E, čao, neće, šta reći? E, čao, tata, evo jedem. Je, hoćeš da mi nešto pomoći? Evo, samo znaš, mnogo sam gladna. Pa dobro, ajde. Pauza. Drugari, evo je. Otpauziraj se. Ma daj, tata, pogledaj šta si uradio, pa ja ne volim pizzu sa puno kečapa. Pa šta da radimo sad? Jedi. Pa tata, bila sam stvarno mnogo gladna. Pauza. Zato volim ja. Ne, stvarno ima puno. Ajde, ovako. Ima li što što? Evo. Otpauziraj se. Pa tata, da li je moguće? Toliko sam bila gladna. E, pa ti kaže, mnogo je lepa i ovako sam kečao. Že praš malo? Neću da pravam. Pa tata, da li je moguće? Samo da uzmem umis pa ću da dođem posle. Gledaj si joj kod mene. Ćao. Aj, tata. Drugari, Nađa je otišla u kuhinju. Idemo da vidimo da li je trenutak za pauzu. Važi, važi, vidimo se. Ajde, ajde, dolazim u 6. Pauza. Otpauza. Ne mogu da verujem da si ovo radio. Pa tamo sam trebala da izađem. Vratit ću ti ja. Vidjet ćeš. Kako sam mokra. Pogledaj kako sam mokra, pa tata, šta si mi ovo uradio? Jel sad moram i da čistim? Ovo je tek početak. Čuvaj se današnjeg dana. Jaj. Nađa je otišla u prodavnicu da kupi sladoled. Napolju je 40 stepeni. Idem da je presretan, da je pauzira. Iznervirat će se 100%. Joj, evo je Nađa. Ćao, Nađa. Jao, tata, došao si opet da me uhodiš. Šta ćeš sad da mi uradiš? Pa ništa. Pauza. I da vidimo taj sladoled. Da, to je taj lepi sladoled koji ja puno volim. Mogu bi malo da gricnem čokolade. Opa. Opa. Idemo. Opa. Topimo se 40 stepeni. 40 stepeni. Otpauziraj se. Pa, tata, da li je moguće? Pa... mučila sam se, dođem do prodavnice, duzem sladoled, tamo sam tela na miru da ga pojedim i moraš ti ovo da uradiš, pa baš ti bezobrazan. Šta da ti kažem, Nađa? Daljinski je još uvijek kod mene. Vidjet ćeš, osvezit ću ti se ja za ovo, vidjet ćeš. Ćao! Ćao, Nađa! Ej, tata, otko ti ovde? Možda mi šta radiš? Evo, malo te je. Joj, tata, nemoj da ti pavlja pa! Ne, nemoj da neću. Ne, da! Pauza! Tata!
dobro, znači... Ne, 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 tata, pođeš mnogo mene! Ovo dobro, ali osvijetiš mi se za ovo. Mogu se stvarno da se povredim. Još uvijek je kod mene, čao. Vidjet ćeš. Pauza. Malo da stojim, to je problem. Gari, došao sam na igralište, imam jednu mnogo dobru ideju. Nađa se igra sa svojim drugarima, vidimo da li je vreme da se pauzira. Dobro. Nađa, pauza. Nađa, pauza. E, Nađa, šta radiš? Nije šta da ti kažem, baš sam umorna današnjeg dana. Previše si me izmorio i hvala Bogu pa si završio ovaj dan. Ja još uvijek nisam završio. Pa šta si sad pripremio? Pauza. Jao, što volim kad si tako dobro. Sad ćemo malo da te crtamo. Malo ćemo da napravimo brčiće. To ti je za ono što si me maltetirala. Što si me cimala, ovako, ovdje će ostavimo razmak. A pošto kažeš da si malo umorna, tata će malo da nacrta naočare za spavanje. Tako, lepo, čekaj malo ti spojim obrvice, bravo, ovako, i ja, divno, čekaj malo da obojimo, obojimo ovdje, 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 odlično, odlično, evo naočare, ovako. Eto, ćeš da budeš dobra? Hoću, bit ću dobra, tata. A nećeš više da me maltretiraš da snimamo video? Neću, tata, neću. Eto, vidiš kako je lepo kad si dobro. Ja te tako najviše volim. A sad možeš slobodno da se odmoriš i da spavaš. Mislim da sam danas završio sa to. Ćao, ljubavi. Odpauziraj se. Tata. Sad. Evo imam i ogledalo da ti pokažem, evo vidi kako si lepa, pogledaj se. Tata, pa strašno! Da to kao naočare za spavanje? Da, dušo moja, ajde spavaj lepo pa se vidimo, čao! Čao! Drugari, ne mogu da verujem šta mi je sve tata danas uradio. Pogledajte samo na šta ličim, mislim da mi se osvetio za sve što sam ja njemu radila. Ali pored svega toga, meni ovo bilo stvarno zabavno, ali ako ste se vi zabavili, ako vam se sviđa ovaj video, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa i obavezno me zapratite na Instagramu. A mi se vidimo uskoro opet, voli vas vaša Nađa, ćao!